Budžet je napravljen u skladu sa okolnostima, u skladu sa stanjem u kojem se nalazi naša privreda i naše društvo. On nije sjajan i nije idealan. Ja odmah moram da kažem da ćemo mi sve one projekte koje smo započeli završiti, da nažalost u sledećoj godini nećemo imati iz budžeta dovoljno sredstava da otpočnemo neke druge ambiciozne projekte koje smo zamislili, ali da sve u svemu nastavljamo da se borimo da u oblastima koje vodimo, koje zahtevaju velike investicije u privredu, pre svega u građevinski sektor, da obezbedimo sa druge strane koliko god to moguće. Ono što je dobro jeste što će se paralelno sa budžetom usvojiti još nekoliko razvojnih zakona i ja moram danas da kažem, i to smo najavili, naš je plan da značajno povećamo sredstva u sledećoj godini za poboljšanje energetske efikasnosti u zgradarstvu, da oslobodimo jedan veliki deo sredstava iz Fonda zaštite životne sredine iz koje će se finansirati projekti energetske efikasnosti, jer oni direktno utiču na zaštitu životne sredine i to ćemo da razradimo kao model već od januara meseca. On će paralelno sa tim što će biti u korist zaštite životne sredine služiti i za pomoć građevini. Tako da ono što mogu da očekujem jeste da će građevinari u sledećoj godini, što se tiče državnih investicija, imati posla u izolaciji kuća, zameni prozora, zameni vrata, a da će naši građani imati izuzetno povoljne uslove da to učine i da faktički u nekoliko godina tu investiciju vrate kroz uštedu energije. Što se tiče projekata pomoći građevini, 250 projekata, oni će biti nastavljeni. Do sada je utrošeno negde oko 8 milijardi, u sledećoj godini će biti 10 milijardi dinara sredstava da se ti projekti završe. Što se tiče kompleksa Stepa Stepanović, on će biti nastavljen u sledećoj godini, mi očekujemo prva useljenja već u aprilu, maju mesecu. Što se tiče drugog velikog stambenog naselja u Beogradu, ono će biti započeto čim se reši problem raseljenja romskih porodica. Dalje ćemo investirati ogroman novac u reciklažne centre, u reciklažnu industriju i dalje ćemo kreditirati investicije u reciklažnu industriju, obnovljive izvore energije, tako da što se tog segmenta tiče, tu neće biti nekog ugrožavanja. Oni projekti koji su značajno smanjeni su pre svega vezani za finansiranje izrade prostornih planova, ovih urbanističkih planova na nivoima lokalnih samouprava i takođe značajan deo sredstava koji je bio planiran za neko poboljšanje funkcionalnosti. Pa dobro, ovo je doprinos jednoj teškoj borbi koje mi u ministarstvu imamo u oblastima koje su bile izuzetno zapuštene 2008. godine. Tu naravno pre svega pričamo zaštite životne sredine, o građevini i urbanizmu. Mislim da smo učinili jako mnogo da životna sredina dobije na značaju, da ona postane gotovo svakodnevna tema u gotovo svim medijima, da učinimo konkretne poteze ne samo u donošenju zakona, nego u njihovoj direktnoj implementaciji, da gotovo iz pepela podignemo reciklažnu industriju, zaposlimo veliki broj ljudi. Što se tiče građevine, mislim da smo se borili sa teškom krizom. Ono što je realnost jeste da smo u ovoj godini povećali nivo građevinskih aktivnosti i sačuvali supstancu građevine, iako naravno situacija tu dalje nije sjajna. Velika stvar je da smo doneli još dva zakona, zakon o komunalnim djelatnostima, zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima, na taj način otpočeli reforme i ovim sektorima. I mislim da zaista što se tiče ljudi u ministarstvu, može se reći da su u ove 4 godine iskoristili da reformišu značajno te oblasti. Što tiče samih rezultata, naravno, to je može da se spori. Ja nisam uvek zadovoljan sa svim. Mislim da smo uradili puno, mislim da smo u nekim sektorima mogli da uradimo mnogo više i uradit ćemo mnogo više u vremenu koje je pred nama, ali u svakom slučaju niko ne može da kaže da je ravnodušan prema radu ministarstva na čijem sam ja čelo u poslednje 4 godine i već to je velika stvar jer su mnogi, mnogi zaista osetili konkretne pozitivne posledice našeg političkog djelovanja. Pa pre svega Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj institucija koju sam ja učestvovao u upravljanju pre mnogo godina. Mi više nismo članovi i kada iz takve perspektive pogledate, onda je interesantno da od ljudi koji sede u toj organizaciji dobijete nagradu. Ja sam ovde rekao, mi 12 godina sprovodimo reforme i same po sebi su one donele rezultat, to je najvažnija stvar. Ovo je jedno priznanje, mnogo priznanja smo dobili u Evropi, ovo je prvo priznanje u Srbiji i to je onako samo po sebi interesantno. To što je konferencija najavljivala 150, 100 miliona eura, su investicije koje ste vi, predstavnici medija, mogli da vidite, koje su se realizovali i realizuju se u ovom trenutku, završavaju se. Tako da su one egzaktne. Ono što nas očekuje u januaru i februaru mesecu jeste početak izgradnje Grunfusa, 65 miliona eura i početak izgradnje IT parka i još neke manje investicije. Tako da to se nešto dešava, nešto je bolje nego što je bilo zadnje 2 godine. Najava krize postoji, ali mi u ovom trenutku moramo priznati to ne ostane.